Dan. E, ja počeo da snimam, ja se izvinjavam, ja odmah to, greška, ali to je moja brzina. Dobar dan. Dobar dan, Petre. E, kako ste vi, kako zdravlje? E, hvala, hvala. To kako zdravlje, kažu da je bio pozdrav koji je vekovima tako. Ne kako si, nego kako zdravlje, to je najbitnije. Pa evo, hvala Bogu. Dobre. Odlično. A tebi pritisak od prošli put? Pritisak se stabilizovao, pa sve se stabilizovao, pritisak se stabilizovao, samim tim sve se stabilizovalo, briga, neka vrsta napetosti koja je uzrokovala i koja je onda, to je uzročno-posljedična veza, tako da je ono sasvim u redu, sve je okej, idemo dalje, jel' tako? Da, dobro, ti si na koncertu malo otpustio. Ja sam, pa znate kako, svi ti koncerti, evo sad danas ćemo pričamo o festivalu, praznik Senica, pa je to jedan od ta tri značajna. E vidite, kad su takvi neki koncerti kao što je koncert Lačnog Franca, a zapravo, ajde sad da ja ne gnjavim oko toga, oprošteni koncerti su koliko lepa prilika, toliko i onako priča seta. Jer ako se neko oprašta, onda se oprašta mi od onog vremena. Znači, bilo je tu raznih opraštanja ovih zadnjih dana, pa i u grupa je 50 godina, preko 50 godina na sceni, pa onda i tako dalje. Znači, razna neka opraštanja i pozdravljanja, pa i još jedan bend se oprašta i pozdravlja. I neko se oprašta i pozdravlja od nekog vremena, od nekog perioda, a ja sam tako sentimentalac, bez obzira što ovako divljački izgledam i ponašam se, baš sam onako, vezujem se za te neke stvari i to je moj problem. To je Sogyal Rinpoche u knjizi Tibetanska knjiga života i smrti u prvom delu, koji je psihološki deo, opisivao da je čoveku veliki problem kačenje, vezivanje. I onda kada zapravo ima tu vrstu vezivanja, onda je u problemu, onda mora da se razveže nekako da bi imao neki mir unutrašnji, jer ne može dostići mir ukoliko se vezuje za stvari koje su takvog nekog tipa, bilo kog tipa, osim u našem slučaju, osim za Boga, jel? Tako da poenta čitave priče jeste u tim nekim pozdravljanjima. Evo, sinoć smo se pozdravili od Gladnog Franje ili ti Lačnog Franca, tako da, eto, to je bilo ovako u Domu omladine u Amerikani i bilo je ovako prilično lepo. Da, pa eto, da se ne vezujemo, ne bi se ni razvezivali. Da, da, da. Prvo je muka povezati se i potreba biti u kontaktu i imati nekog koga voliš, posle muka odvezati se, ali to je tako. I lepo, tužno. Jeste, jeste. Što si jače vezan, onda se teže razvežeš, ali valjda se to vežba čitavog života. Tako da, pa evo, na primjer, svi ljudi koji, čak i vernici, na sahrani se plače, ali tako? Plače se iz više razloga, ne samo iz jednog, žal za onim koji je otišao. Plače se nad sobom i tako dalje, jer ti je otišao neko ko ti nedostaje, bez obzira što verujemo u raj, bez obzira što verujemo u Božju pravdu i milost i tako dalje, tako dalje. Niko da se, jako malo ljudi, se raduje tom nekom činu odlaska sa ove zemlje. Jel? Tako da, vezujemo se za ovaj život i za sve neke običaje i sadržaje u njemu i to treba poštovati i te ljude, i ta dešavanja koja su bila i stvarno onako sa puno pijeteta se odnositi prema svemu tome. Tako da to je sve samo nije neko sećenje i neko razvezivanje, nego mnogo kompleksnija neka stvar koja se desila i sinoć i ovih zadnjih dana i sedmica i tako dalje. Ja sam jutros čitala knjigu jednog kolege koji je napisao knjigu Biti sociolog i onda čitam intervju s njim. Prvo, eto, povezao se sam sa sobom, sa svojom profesijom, sa životom, godinama, mi smo inače ispisnici. I kaže on, tako setno, kako ceo njegov život i karijera stala je u jednu knjigu sećanja. I naravno, tuga zbog prolaznosti života uvek postoji. A sada sociolog religije nije obavezno da bude emotivno i vezan za svoju religiju, to je za religiju koju proučava, ali vernik on jeste. I kako ti reče na početku, kad se vezujemo za prolazne stvari, onda je tu potrebno i odvezati se, to jest preboleti ta odvajanja.
Onda ima čovjek se vezuje za svoju državu, pa onda ima nostalgiju kada ode. Evo, čitam sada roman o Londonu, kako je ljudima koji su otišli iz svog kraja zavičaja i žive tamo negde na margini nekog tuđeg sveta i nikako da pronađu ni sebe ni smisao. Jeste. Tako je to sa tim. A je sad, kad se vernik vezuje za ono što nije prolazno, to je za Boga, onda je to veća vrednost, to jest ne mora da se odvezuje kad se veže za Boga. Da, pomenu ste ovo, roman o Londonu i uopšte čitavu tu priču. Čudno je, ja nisam mnogo izlazio van države. To je bilo dva puta, dva navrata, ovaj drugi put i nije bilo s namerom da se negde nešto ode, ali ovaj prvi put u Švedsku jeste bilo. Čudno je kako ti običaji neki ili vuku da ih zadržavaš ili te vuče izolaciji, nekoj da u toj svojoj nekoj izolaciji ostaješ u nečem svom, što osvestiš tek tad kad dođeš tamo, nisi ga ni svestan ovde kad si onda imaš te potrebu da to osvešćuješ. Tako da da, jeste, to su neka vezivanja koja su onako čudna. Taj kulturni šok koji se u literaturi pojavljuje kao fenomen, zapravo se dešava kod mojih klijenata kada prelaze u neku drugu sredinu, kao na primjer mladim ljudima kada prelaze u Beograd ili u Kragujevac ili u Novi Sad ili Niš, bez obzira gde studiraju. Poenta čitave priče je da prelaziš u drugačiji obrazac ponašanja i onda imao sam klijentkinju iz okoline Kruševca koja je posle 8 godina zabavljanja prešla da živi kod tada muža, za kojeg se udala u trećem mesecu trudnoće i tako dalje, znači odlični, divni, pametni ljudi, mislim, sve u redu, sve normalno. Međutim, posle porođaja ona doživljava postpartalnu depresiju, a jedan od uzročnika je što kad je došla tu u kući, ona nije osetila tu vrstu pripadanja. I onda kad je ja to rekao sam joj, ona kaže, ali kako, ja sam se 8 godina zabavljala sa njim. Pa dobro, rekao, 8 godina ste vi dolazili kod njega, ali ste i odlazili. E sad kad dođete pa ne odete, onda je to malo drugačije valja pripremiti sve to, valja neke stvari drugačije uraditi. Tako da odlazak negde bez te vrste priprema i bez tog nekog kreiranja ambijenta koji je meni blizak, je rizik. Rizik od produbljivanja patnje koja nekako mora da postoji. Tako da da. Da, vezivanje. Vezivanje tema. Mogli bismo mi da napravimo nekada nešto tematski vezivanje. Da, može. Da, hoću li ja da Evo i pročitam ovde, sebo poglavlje? da pročitam, ovde ima baš to povezano je kako braća Hristova kažu mu, idi javi sebe svetu. Jeste. Niko ne sedi kod kuće, a da bude poznat, moraš da kreneš, pa idi u drugu državu, idi u drugi kraj, idi tamo obznani gde hoćeš da budeš poznat. Eto, ajde da čitamo. Znači, Jovan 7. glava, tu ima 53 stiha. Dobro, ajde, krenut ćemo pa sad vidjet ćemo dok ćemo stići danas. Da. Dakle, posle toga obilazaše Isus Galileju, jer po Judeji nije hteo da ide, jer Judeji gledahu da mu smrt spremaju. Blizu beše jevrejski praznik Senica. Tada mu braća njegova rekoše, izađi odavde i idi u Judeju, da i učenici tvoji vide dela koja činiš, jer niko ne radi tajno kada traži da bude poznat. Kad ti činiš takva dela, pokaži se svetu, jer ni braće njegova ne verovahu u njega. Reče njima Isus, vreme moje još nije došlo, a vreme je vaše svagda gotovo. Ne može svet mrzeti na vas, a na mene mrzi, jer ja svedočim za njega da su dela njegova zla. Izađite vi na ovaj praznik, ja neću ići, jer se moje vreme još nije navršilo. Rekavše im to, ostao u Galileji. Pošto braća njegova izađoše na praznik, izađe i on sam, ne javno, nego kao tajno. Judeji ga tražiše o prazniku, govorahu, gde je on? I bijahu za njega mnoge rasprave u narodu. Jedni govorahu, dobar je, a drugi nije, nego vara narod. Ali niko ne govoraše javno za njega od straha od Judeje. U polovini praznika dođe Isus u hram i stade učiti. Judeji se čuđahu govoreći, kako ovaj zna pisma i nije ih učio? Tada im Isus odgovori, moja nauka nije moja, nego onoga koji me posla. Ko hoće njegovu volju vršiti, razumeće je li ova nauka od Boga ili ja sam od sebe govorim. Ko sam od sebe govori, traži svoju slavu, a ko traži slavu onoga koji ga je poslao, on je istinit i nema u njemu nepravde.
Ne dade li Mojsije vama zakon i niko od vas ne živi po zakonu? Zašto tražite da učinite da budem ubijen? Narod odgovori, je li zli duh u tebi? Ko traži da budeš ubijen? Isus im odgovori, jedno delo učinih i svi se tome čudite. Mojsije vam ipak dade da se obrezujete. Ne da je to od Mojsija, nego od oca. I u subotu obrezujete čoveka. Ako se čovek u subotu obrezuje, da se ne kvari zakon Mojsijev, zašto se onda srdite na mene što celog čoveka iscelih u subotu? Nemojte suditi po spoljašnjosti, nego sudite po pravdi. Neki Jerusalimljani govorahu, nije li to nekoga traže da se pogubi? I gle, on slobodno govori i ništa mu ne kažu. Da ne poznaše starešine da je on zaista Hristos. Ali ovoga znamo, misleći na Isusa, ali ovoga znamo od kuda je, a Hristos kada dođe, niko neće znati od kuda je. I Isus, učeći u hramu, povika, vi me poznajete i znate od kuda sam. Ja ne dođem sam od sebe, ali onaj koji me posla istinit je, a vi ga ne znate. Ali ja ga znam, jer sam ja od njega i on me posla. Oni gledaju kuda ga uhvate, ali niko ne metnu ruke na njega, jer još ne beše došao čas njegov. Mnogi u narodu verovaše u njega i govoraše, kad dođe Hristos, hoće li on više čudesa činiti nego ovaj što čini? Fariseji čuše od naroda taj govor za njega i tada prosveštenici i farizeji poslaše sluge da ga uhvate. Isus reče, ja sam za malo sa vama, pa idem i k onome koji me poslao. Tražit ćete me i nećete me naći. I gde ja budem, vi ne možete doći. Judeji rekoše, na to među sobom, ko će ovaj ići, a da ga mi ne nađemo? Hoće li ići onima koji su među Grcima raštrkani i hoće li on Grke učiti? Šta znači ona reč što reče, tražit ćete me i nećete me naći, a gde ja budem, vi ne možete doći? U posljednji veliki dan praznika stajaći povika Isus, ko je žeda neka dođe k meni i pije, ko u mene veruje, iz njegova će tela poteći reke žive vode, kao što pismo kaže. On to reče za duha kojega će primiti oni koji veruju imenu njegovom, jer duh sveti još ne beše na njima, jer Isus još ne beše proslavljen. Mnogi iz naroda čuvši ove reči govorahu, on je zaista prorok. Drugi govorahu, ovo je Hristos. A jedni govorahu, zar će Hristos iz Galileje doći? Ne kaže li pismo da će Hristos doći od potomstva Davidova i sela Vitlejema, odakle beše David? Tako zbog njega nastade rasprava u narodu. Neki od njih tedoše da ga uhvate, ali niko ne metnu ruke na njega. Tada se sluge vratiše k prvosveštenicima i farizejima i ovi im rekoše, zašto ga ne dovedoste? Odgovoriše sluge, nikad čovek nije tako govorio kao ovaj čovek. Farizejima odgovoriše, zar se i vi dadoste zavesti? Verovali ga ko od starešina ili od farizeja, nego narod ovaj koji ne zna zakona, proklet je. Reče im Nikodim koji je dolazio ka Isusu noću i koji beše jedan od njih. Sudi li naš zakon čoveku pre nego što se on sasluša i sazna se šta uči? Odgovoriše mu, jesi li i ti Galilejac? Razgledaj i vidjet ćeš da prorok iz Galileje ne dolazi. I otidoše svaki svoje kući. Uspeli smo celo poglavlje. A da pročitamo, a da ćemo da ga obradimo, to ćemo da vidimo. Pa selektivno. Ne znam koliko je ovo poglavlje povezano sa psihoterapijom, ali eto, mi ćemo izvući neke ključne elemente. Ako nije, Da, meni ovde se najviše sviđa ovo, onaj ko me posla istinit je i ja ga poznajem. I sada kada gledamo mi naše psihoterapijske škole, onda ima neko ko je osnivač i uglavnom se prati taj pravac, znači kako si edukovan, tako u toj školi radiš ili si eklektik, što znači da i svakoga po nešto, pa onda prilagođavaš se klijentu, možda kako to Rogers kaže, klijentom usmerena psihoterapija. Da. Ali u svakom slučaju ovde imamo Hrista koji se ne poziva sam na sebe, nego na onoga koji ga je poslao, znači ima misiju, ima zadatak i ima neko ko je njega poslao i koga on poznaje. I još, osim toga, ima i tačno vreme. Braća ga teraju, kažu, ajde, idi ti, objavi se svetu, ne možeš da sediš tu.
Međutim, on kaže nije došlo još moje vreme. I ovde isto za pitanje njegovog života, kako su ga proganjali, to onda on isto kaže nije još vreme došlo, to jest on je bio među njima, ali nije bio taj trenutak što su oni planirali. I imamo pozivanje na autoritet. Ovde kada oni narod pitaju, imali kaže da li veruje ko od starešina i fariseje, jer ste vi tako zaluđeni, običan narod, nepismen, pa onda veruje, a kao treba autoritet da nam kaže u koga ćemo i šta verovati, pa onda eto i to su neki značajni momenti o kojima mi možemo sada da diskutujemo. Jeste, nekako mi se čini, da jeste, sve to apsolutno stoji, nije to sporno. Ono što mi je značajno ovde, kako se povezuje sve u priču kod Jovana sve ima značaj i naše ovo pričanje i druženje i naša emisija trajala bi mnogo dugo kada bi stvarno sve elemente, ali zaista sve elemente obrazložili. Naprimjer, Jovan to vezuje sada za praznik Senica. Pa jeste, praznik Senica koji je jedan od tri ta najveća praznika koji postoji i praznik u kojem se hodočasti, ide u Jerusalim. Znači, to je Sukot, jel? Festival skloništa. I on dolazi posle, on je bio poljoprivredni praznik, s jedne strane, žetva, jel? Žetva se završava. Žetva se završava. A tako da imamo i tu simboliku. Evo, žetva se završava, jel? Praznik. Idi pokaži se tamo čuda koja radiš. Mislim, i oni gledaju na jedan način. Hoćeš nešto kažeš, ajde na YouTube. Jel, nešto, bajde pokaži to, pričaj to nešto ljudima, bajde, imaj svoj website, ajde idi na konferenciju kod Zorice, idi tam te vam te nešto radi. A on kaže, nije došlo moje vreme, znači nije žetva ta koja je žetva koju ja trebam. Jer u trećoj Mojsijevoj se pokazuje i drugo značenje ovoga koji vezuje za izlazak. Za izlazak vezuje. I sad, pazite, i to je simbolički vezano. Izlazak. Izlazak iz čega? I sad, kad se kaže klijent, pa svaki moj klijent je mali Isus. On što ima problema sa sobom, jer Isus ima problema sa sobom, ko kaže da nije? Jer treba doći, to pokazuje Getsemanska priča. Znači, a plus problemi sa najbližim. Znači, nikoga ne kapira. Znači, a kako da ga shvati kad uopšte niko to nije ni imao u sebi na taj način, jer su svi pratili pravila. I sad, pazite, kad moj klijent dođe na terapiju, on je morao sa sobom prvo da se izbori da je vreme da dođe na terapiju. Neko je tu uradio lakše, neko je tu uradio teže, ali ima svadni. Nikome nije, znači čim vidi onako neki broj telefona ili negde prepozna, koji se, ajde odmah. Svi su imali bar neku rečenicu u sebi konfliktu. A onda ide kod nekih klijenata odnos sa okolinom. Ja imam klijente, imam jednu, ajde sad nije važno, ali nekoliko klijentkinja, čiji najbliži ne znaju da one dolaze na psihoterapiju. Znači, što kaže ovde, kao tajno izađe Isus u Jerusalim. Znači, meni je to, ja ne idem bukvalnom analogijom sad ovde što piše, pa sad onoga što se dešava u mojim klijentima, ali kažem, povezujem sa ovim stvarima koje se dešavaju na psihoterapiji, jer svako u sebi ima neku dilemu, jer gledajte, mi Isusa kao Boga naravno da smatramo apsolutnim bićem. Ali on je bio i čovek. I ko kaže da on nije imao unutrašnje dileme? I ko kaže da sve ove stvari nisu uticale na njega? Ali možda svaka od ovih, ajde da kažem, kritika je pomagala njemu da on ide ka onome što mu je misija. Otkud ja to znam? Ne znam, ali vidim kako funkcioniše, vidim kako se odnosi prema braći. Kad kaže rečenica, moje vreme još nije došlo, a vazda je svakda prošlo. Zamislite kada bi to neko iz vaše blizine čuo da kaže ja još nisam, ali ti nikad nećeš. Znači, to je nekako svađalački, jel tako? Onako, nema prizvuk neke ljubavi baš posebno. Hoću da kažem da imao je i čoveču u sebi, samo što se on bavio tim stvarima, nije bio kao ono večito neko drugi kriv. A onda kada govori ovde o Mojsijevom zakonu, šta kaže? Niko ne živi po zakonu. Ne, ono, statistički većina ne živi, niko ne živi po zakonu. Opa, znači, to su njegove reči. Ne može se to sad onako kao, pa znaš, ovo je simbolično shvatao, a ovo je doslovno shvatao. To mora da ustanovimo šta je.
ali zato sam ja psiholog, a ne teolog. I to mi je ona odlična stvar. Dakle, poenta čitave priče je da je ovde taj izlazak najavljen, znači praznik Senica. E, tako i naši klijenti kad dođu kod nas, oni su izašli iz nekog obrasca i krenuli ka nečem. Zapravo, ovo je prvo poglavlje, sedmo poglavlje, kada je najdirektnije sa raznih strana prisutno da se ide na eliminaciju Isusa. Kao i kod nekih klijenata, što i posle ne znam kog vremena postoje okolnosti u kojima nisu prihvaćeni kao ljudi koji idu u terapiju, nego doživljavaju, ma ajde, nije tebi ništa, ili još, to mi je najcrnije kad kažu, kaže mi, ne znam ko, nije ni važno već, kaže, to je sve iz glave. A ja onda pitam, dobro, važi, a ako nije iz glave, iz čega može da bude? Jer ako nije iz glave, ako nema u glavi, nigde ne postoji, jer u glavi se percipira sve. Jer bez glave ne postoji ni spoljašnja realnost i tako dalje. Tako da mi se čini ovo za početak ovog nekog našeg današnjeg, a onda bi drugi deo, jer i u drugom delu ima jako, jako bitnih sadržaja koji su u vezi sa psihoterapijom, posebno ovo kaže, a gde će da se on, jer se sve gleda dvodimenzionalno. Znate, uzrok posledica. Ja molim moje klijente u zadnje vreme, od kad sam se ja oduševio psihoterapijom i egzistencijalizmom Viktora Frankla, molim sve ljude da pročitaju, da ostanu malo kod toga, kad kaže pitanje smisla i egzistencijalni vakuum, znači ja radim negde, postojim negde, a šta je moj život? I kako to počinje da bude uzrok raznoraznim problemima, koji i dalje nisu patologija, nego potreba da se da smisao. E, Isus u drugom delu ovde i tekako govori o smislu, o vodi koja ističe i tako dalje i tako dalje. Ali ajde polako prvo ovo, pa ćemo onda preći na taj drugi deo. Dobro, ti si ovo lepo obrazložio, kako klijenti dolaze i kad prepoznaju vreme da treba da rade na sebi i da traže smisao. Je. Ako mi dozvolite samo sam nešto zaboravio. Judeji ga tražaš u prazniku i govorku, gde je on? I bejaku za njega mnoge rasprave u narodu, Judeji govorku, dobar je, drugi nije i tako dalje i tako dalje. E, ovde malo ima i za nas, jer ništa nije u životu samo za jednu grupu ljudi, nego za sve. Tako i, ja ne znam za vas, ali ja mogu da budem i ocenjen kao dobar i kao loš terapeut i tako dalje i tako dalje. To zavisi naravno od percepcije i od onoga kako se stvari gledaju, jer njima je glavno ono što negde tamo piše. Pazite, ja završio prvo poljoprivredni fakultet. Gde bre, ideš kod psihoterapeuta, on završio poljoprivredni fakultet, jesi normalno. Znači, jer to, ima toga u percepciji nekih ljudi. Nebitno što sam ja radio, šta sam učio posle toga, nebitno šta sam sve završavao. Znači, ima različiti ili čuo sam ja, kao što se često u svetu, ako se to odnosilo na Isusa, a kako neće na nas kao terapeute, kao ljude koji rade sa ljudima. Jer raditi sa ljudima je zahtevno, jeste svečano, jeste jako nekako, mislim, važno, jel? A i lepo. Ali takođe postoji taj rizik da osoba koja je spremna da sluša komentare, nisam siguran da treba da se upušta u psihoterapijski posao. Jer vrlo često će doživeti da sluša ono što možda i ne želi da čuje. E sad, Isus je to slušao, gledao i povodio se tome, ali ne može da se sakrije grad kad na brdu stoji, jel tako? E, tako će iz nas izaći ono zašto nas je Bog dao i zašto smo se školovali, makar i na lakat, ali ima da izađe. Tako da, ajmo mi da se usavršavamo u onome što radimo i da budemo sve odlučniji u toj borbi za čoveka, posebno što to pitanje smisla koje se sve češće i sve potrebnije postavlja, pitanje smisla bilo čega. Tako da, eto, to sam samo zaboravio, izvinite, ali to mi je bilo na pameti malo pre. I šta ćemo sad? Hoćemo, pa, a šta je za vas ovde? Stade učiti, a rekao je da neće da izlazi. Kaže, osmi red, izađite vi na ovaj praznik, ja neću ići jer se moje vreme nije još navršilo, rekavši im to, ostao u Galileji, a posto ga izađe. Je li to možda Isus kolebljiv? Pa on kaže, nego je izašao tajno. Ali kaže kao? Ne javno, nego kao tajno. Njegove vreme nije došlo,
I zato nije išao na način kako su njega gurali njegova braća i hteli. Možda zato što oni nisu verovali, možda je to taj stih koji kaže, ali oni ga nisu verovali, ali su hteli da ga izlože javnosti. Međutim, on je otišao nezavisno od njih i tajno. Jeste. E, to je ono što je jako važno, jer ako se fanatično gleda svaka reč, onda ćemo biti isti kao ova ekipa koja gleda, aha, čekaj, on je iz Galileje, nije on iz Viklejema, iz Betlehema, on je iz Galileje, ne možemo biti, a ne znaju baš sve to. E, znači, i Isus razmišlja, jel? I Isus kaže, dobro, čekaj, mogu ovako, mogu onako. Otkud mi znamo koje su on dileme, koje on dileme imao? Neka nešto kaže, neka nešto kažete. Onda uradite drugačije nešto kad malo razmislite. To je ljudski. To je ljudski, znači, a Isus je bio čovek, šta da radimo, mislim. Kad kaže njegova braća, jel, pa, to su neki ljudi koji su, da li su bili to Josifova deca, da li je Marija posle imala deca, ja ne znam, stvarno, piše braća. Znači, e sad, šta se podrazumeva pod braća? Možda je ono kod Zemunaca, brate, pa su svi braća. Ne znam, možda i to. Ali je poenta u tom razmišljenju kako nešto uraditi. Tako da, ljudski je razmišljati, ljudski je ispravljati se, ljudski je videti da nešto može i drugačije, ili šta god, kako god tumačili, ne baveći se sad Isusom kako je rekao, neću, pa onda hoću. Ali se pojavio posle toga i nikomu nije zamerio zbog toga što je promenio svoje mišljenje i tako dalje. Tako da, ljudski je razmišljati i razvijati se. Znate, kad se kaže ja sam takav kakav jesam, pa to je samo Bog takav kakav jeste, tako mu je i ime. Svi mi smo, znači, jedino što pitanje je da li ćemo to da vidimo ili nećemo. Jer mi smo oni koji nismo, zapravo, vrlo često. Baš zbog toga što imamo tri lica, javno, porodično i tajno. Sva tri lica imamo, pa sad, samo mi znamo kakvo je tajno naše lice. U porodici znaju kakvi smo mi u porodici, a javnost to je ono kakvi mi hoćemo da se predstavimo. Ja se predstavljam kao ekstroverta, po Lazarusovoj skali ja sam teški introvert. Jer nikome ne zna, mene par ljudi možda zna. Znači, kad kažem zna ono neku moju dubinu i tako dalje. I tamo... Da, e pa sad sve su to istine. Nije neznanje, nego nepotpuno znanje ili raznovrsna ličnost, pa je onda teško uhvatiti kao jedinstvenu celinu. Pa da, zato što je malo gužva u svima nama. Nije to sad baš jednostavan psihički prostor, jer imamo svi različite uloge, od toga pa do obrazaca ponašanja u određenim situacijama. Dakle, ta tri lica, javno, porodično i tajno, to je nešto što nas prati, onda samo gledamo da ne odemo u ekstreme, u bilo kojem od tri, odnosno da ne zagospodari u apsolutnom smislu bilo koji od njih. Jer po našim selima žive žene kojima je porodično lice i javno lice prilično isto. To komšika zna sve o njoj, znači kad se svađala i kad je šta kuvala i kad ide gde i šta, znači sve se zna. Evo, mislim, ne želim da minimalizujem niti da vređam, nego govorim o onome što sam sretao, znači da je ta vrsta socijalne interakcije takva gde praktično javno lice i porodično lice vrlo slični, ako tako sme da se kaže. Ili ovi što imaju predominantno tajno lice, gde pojma nemaš ni ko je, ni šta je, ni što ti kaže, ni siguran da li je to tako, zato što eto, ima taj neki unutrašnji svet koji je veoma, veoma razvijen. Znači, balans između ta tri lica vodi u neku vrstu ravnoteže. Ajde sad, i Isus je imao ta tri lica. Pa možda je to integritet, to Možda. je, treba to postići, da se integriše, da bude čovjek jedinstven, da to što je tajno sad, kakve su ti misli, takav ti je život. Ako imaš unutrašnji život u svojim mislima i planovima i željama, onda je to ono što tebe oblikuje. I ako se usmeravaš u odnosu na sebe i to što prepoznaš ko si i kakav hoćeš da budeš, onda takav i budeš. I to tako postaje integritet, integrisana ličnost. Ja sad ne volim baš kad neko ima tako odvojeno, pa sad ono privatno, ovo javno, ovo ono tajno, pa onda nemaš pojma s kim si u kontaktu i na šta možeš da se osloniš. Ja ličnost gledam kao jedinstvenu celinu. Ličnost jeste jedinstvena celina, ono spolja, ali će u različitim okolnostima da se postavlja, obrasci ponašanja su različiti.
jer u porodičnom licu dominira drugačija vrsta emotivnosti, izražavanja emotivnosti. Da vam posle kada bi se izražavale emocije na isti način u porodici i na primjer, ono, ne, u spoljašnjoj realnosti. Spoljašnja realnost podrazumeva, ovo je primjer samo, neke drugačije obrasce ponašanja. Ili, na primjer, sa supružnikom, znači, odnosi i ponašanja i načini komunikacije, upotpunjavanja vremena, sadržaja, bilo čega, i kada bi se to primenjivalo koje kude. Znači, to su neke stvari koje nisu takve striktne kao, kao ne znam, nego različiti obrasci, odnosno različite pojedinosti, ako tako smem da kažem. Da, to su ekskluzivni odnosi. Dobro, dobro, to je samo kao primer, ali kažem, zato se to i zovu, kaže, tri lica. Ne kao šizofrena tri lica, ono, dr. Jekyll, Mr. Hyde i još neki. Znači, ne to, mada, pravo da vam kažem, nekad bude i to na terapiji, da. A i u životu bude i to. Nekada kad uđemo u bes, bes je bes, bes je emocija, ali druga je bes u porodičnom ambijentu, je drugačiji bes u nekoj javnosti, jer nismo mi na isti način besni. Yes. Dobro. Opasan je gde god se javi. Da, tako da da. E, ali to samo znači da ljutnja nije dala svoj rezultat. I onda mora bez da se javi, i onda bez to raščisti, onda nastane veća šteta nego korist neki put i šta da se radi. Dobro, nije li to onaj koga traže da se pogubi? I gle, on slobodno govori i ništa mu ne kažu. Da ne poznaše starešine da je on zaista Hristos, ali ovoga znamo otkuda je, a Hristos kada dođe, niko neće znati odakle. Dakle, znanje i vera, to je tema konferencije, ako se ne varam, sledećeg maja u Cejerove konferencije, i tu će biti, pretpostavljam, obilje radova koji će govoriti o onim situacijama diskontinuiteta znanja i vera. Kao ovde što je, ja znam nešto, a onda to što znam, gledam da se potvrdi u praksi. Jer ako se ne potvrdi u praksi kako ja znam, onda to nije to. Odnosno, spoljašnja praksa ne odgovara. Nema niko, to jest manjina, posumnja u svoje znanje, a većina posumnja u spoljašnju realnost. I tako se i ovde desilo. Znači, nemam sumnje da li je moje znanje neadekvatno, nego sumnjam u ono što je u spoljašnjoj realnosti, pa on mora da nije taj koji jeste, zato što moja unutrašnja realnost kaže da tako i tako treba da bude. I dok se ne uklapa u moj obrazac ponašanja, onda to nije tačno tamo što se dešava. I onda zapravo dolazimo u situaciju, taj kompleks Boga, jel? Da onako kako ja znam i kako ja vidim, tako je, to je istina, to je bezuslovna, ultimativna istina, i onda je to tako. Nije samo pitanje dolaska u problem, nego i zapravo sazrevanja. Jer svaki od osam stadijuma po Eriksonu ima svoju zrelost. I vidjet ćemo da kako idemo, kako se približavamo kraju tog stadijuma, govorimo o onom, naročito od petog pa nadalje, da opcija ili sve je manja, sve je, nego ide i, jer traži se način kako da se opcije ne dovode u te vrste krajnosti, nego ono između krajnosti da se oživljava, da se nekako živi i tako dalje. Znači, kao i u ovom slučaju, šta bi se desilo da su tražili neko srednje rešenje? Možda bi shvatili da on zapravo nije rođen u Galileji, nego da je rođen tamo gde je pisano da će biti rođen. I tako da, možda bi dali sebi priliku da nešto istraže i nešto nauče. Evo ovako, kada su već znali sve, onda nisu imali priliku da istraže i da vide, jer oni već sve znaju. Kako će čovek koji sve zna nešto da nauči? Tako da... To je open mind. Ima ljudi koji su otvorenog uma i uče i istražuju, i oni koji imaju predrasude i sve znaju. Da. Pa da. To traženje istine, vidimo da su oni očekivali da za njih neko drugi potvrdi ko je on. A nisu sami istraživali, vidiš koliko nisu ni znali da on zapravo jeste iz Vitlejema.
Da, i još nešto je ovde primetno, znači kad je ili-ili u ekstremu, fanatično ili-ili, onda ako nije moje ili, onda mora eliminacija da bude. Znači, ili smo ili nismo. Nema tu, znači, i sad zavisi od značaja. Vidite, vi ja ne čačkamo nikoga od političara, od biznismena, od kriminalaca, od ovoga, od onoga. Ali kada bi počeli da pričamo o nekom, vi ja bi odjednom privukli pažnju nekih ljudi koji bi u nekom trenutku hteli da u zavisnosti od situacije u životu, da na neki način nas ućutkaju. Da li time da se piše protiv nas, da li ovo, da li ono, i tako dalje. To se radi u životu nevezano sada za Isusov primer. Odjednom se javljaju kao što se dešava neke optužnice, odjednom te optužuju za Bog te pito šta, odjednom se pojavljuju neki svedoci, znači i tako dalje. To se dešava na planeti Zemlji od kad planeta Zemlja postoji. Znači, to se desilo i Isusu. Odjednom, znači, toliko utičeš na tokove gde interesne grupe počinju da rezoniraju to pojavljivanje, jednostavno psihičko polje se uskoleba. I kad se uskoleba psihičko polje, onda je sve moguće očekivati. Ko kaže da posledica ovoga, dakle, sad ne ono iz duhovne perspektive što smo saglasni, nego iz racionalne perspektive, ko kaže da ovo što se dešavalo Isusu nije zapravo pravi uzrok onoga što se dešavalo Izraelskoj državi 2000 godina, da je uništena? Znači, zato što poenta priče je bila da je negde kapljica došla koja je razorila sve to. Hrišćani nisu znači, hrišćani su bili označeni kao krivci zbog kojeg je Rim spaljen, zapravo je poenta bila u nečemu drugom, jel? Kao izgovor su nađeni. Ovde hrišćani, odnosno prvi učenici Hristovi, nisu bili povod za masadu i za sve ono što se dešavalo kasnije, kada imperator Tit nije mogao da zaustavi rimske vojnike koji su bukvalno preorali posle masade i posle onoga što se dešavalo sa pobunom. Ali to je isti princip. Dakle, ili-ili. Nema sredine. I onda kada se ide u ili-ili, pa možda smo mi sada u vremenu ili-ili sa ovim stanjem u svetu i tako dalje. Znači, kad god je ili-ili, onda to onda nije dobro. Onda nema onog između. Onda se držimo krajnosti. Jer sad, lako mi je za državu, za planetu. Ali valja mi izlaziti iz svojih ili-ili opcija kako ne bih dolazio u problem prvo sa sobom, a onda sa socijalnom sredinom u kojem se nalazim, sa idejama koje imam i verovanjima koje imam i tako dalje. Zato mi se čini to značajno baš za psihoterapiju. Da, Znači, to kao konflikti kad je crno-belo ili moraš se opredeliti za jedno. kad se opredeljuješ, a zapravo hoću da kažem, rešenja su između u psihoterapijskom pravcu, jer kad kažemo klijent, ajde da budem učim da budem dobar sebi. Znači, to ne znači dobar samo sebi, kao što ne znači biti dobar sebi kad si dobar drugima. Znači, šta je između toga? Ne kao da stvaramo neku alternativnu nauku, biće nekada kada ću biti zaista dobar samo sebi, biću nekada kada ću biti zaista dobar samo drugima. Znači, nije to sporno da će postojati te krajnosti, ali šta je između? Mnogo je teže osmišljavati to između nego ove krajnosti. Ove krajnosti su usađene u nas. Ne čujemo se ili se čujemo, volimo se ili se ne volimo, radimo zajedno ili ne radimo zajedno. Znači, to su krajnosti, one su usađene u nas. A šta je između? E sad, treba određeni stepen zrelosti da bi to između bilo. Tako da Isus njih u ovom od 21. reda pa do kraja 24. on im to kaže. Kaže, Isus im odgovori, jedno delo činih i sve se tome čudite. A kaže, Mojsije vam ipak dade da se obrezujete, ne od Mojsija nego od Otca, i u subotu obrezujete čoveka. Ako se čovek u subotu obrezuje da se ne kvari zakon Mojsije, zašto se onda srdite na mene zbog celog čoveka, kad celog čoveka isteli u subotu? Znači, on kaže, čekaj, idete ili, a čekaj, šta je između? Znači, celog čoveka isteli, znači, isto principijalno uradih, znači, ali vi se držite u svojim krajnostima. Znači, hoću da kažem, nekako kao da nam kaže, krajnosti postoje, nije sporno, bit ćete nekada u krajnostima, ali zašto samo u krajnostima? Znači, ne liberalizuje on veru, mislim, ja ni kažem, nisam teolog, niti nemam pravo, evo, da tako nešto pričam, evo, nisam rekao zadnju rečenicu. Ja nemam utisak da je on imao isključivo rešenje,
Nije nego jednostavno čovjek bio